Dragatecu, velika i mala, u poznaštancu Puž imamo jedan sitan problem. Neka veštica je ukrala Deda Mrazov čarobni pretvarač koji treba ovu lutku maloga mrazića da pretvori u pravog velikog Deda Mraza koji će da podeli pakete, ali ništa ne brinite, naći ćemo mi tu vešticu, pa kad je to vati, da je zavrnem šiju, pa da je odvrnem šiju, pa da zavrnem, ima da vrati taj pretvarač i sve će biti u redu. Međutim, ipak ću da zovem u pomoć moje komandose Troleta i Micka. Ne zato što ja ne mogu sam da sredim vešticu vecu, ne, nego zato što su Trole i Micko pravi stručnjaci za seckanje veštica na prčiće. Ne, komadiće, na rezance. Micko, Trole, u pomoć! Jevićiću, raport! Tvoje komadiće spremni i orni! Spremni, orni, rato, borni, tvrda šaka, tvrda glava, koga trsne, odmah spava, trt, mrt, smrt i raj! Komando si moj neustrašivi, neustrašivi Trole! Ne mrdaj u stroju, ugledaj se na Micka. Neustrašivi, nepobedivi i neustrašivi i nepobedivi i neustrašivi Trole! Ove godine pakete neće dobiti dečica jer je pretvarač ukrala neka veštica. A koja veštica? Koja veštica? Neka veštica veca. Trole, Micko. Trole, ne bojte se, šta ste se utrtili, Micko? Veštica veca. Sredit ćemo mi nju. Ona je strašna. Strašna? Veštica veca grozna. Grozna? Jeziva. Jeziva? Veštica veca užasna. Užasna? Ona je utrto strašnična. Stoj! Stoj! Pa šta ćemo? Pa zna se, da plačemo. Da plačemo. E, nećemo da plačemo, nego ćemo da porazgovaramo. Katira! Sa kim drugim nego sa vešticom? Ti si veštica? Pa, ja vidiš. A ti si maznova mrazića. A evo ga i pretvarač. A taj pretvarač ti je mali, on treba pretvori gomilu paketa da stvori i da pretvori stvari. Mali, ali velike snage. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Branko Kockica. Ne moram da ga predstavljam, jel da? Ili možda kao Elvis, ovako zbog svečanog odela, na primer. A tu su i gospoda Jano Štot kao Micko i Nenad Ćirić kao Trole. Dobro jutro, dobrodošli komandosi. Hoće li se uhvatiti veštica? Ne. Ne, pa ne da se. Ovoga puta smo rešili da zavrnemo decu i nema ni paketića, Svi paketići ostaju nam. Ali komandosi sigurno hvataju vešticu. Pa neki da. Jel da? Neki da, vidjet ćemo da li ćemo mi da uhvatimo. Ne, uhvatit ćemo, sve će biti u redu. Za sada još nije bilo ne happy enda u pozorištancu Puž. Mada će ova dvojica pokušavati da nešto se dokopaju paketića, ali to će general Milićević da sredi. Nego, da li Deda Mraz uspeva da sve želje ispuni deci? Ja lično poznam Deda Mraza. Dobro, stvarno. Lično, svake godine, da. Ali ćete nas upoznati? Oh, kako da ne. E, dobro. Da li ispunjava sve želje? Pa uvek. Uvek, uvek. Svoj deci ili samo onoj dobroj? Ma, deca iz Puža su sva dobra koja dolaze kao publika i on, i taj Deda Mraz je toliko dobar i dobro izgleda da tamo nema plakanja, nego samo onako veselje, slikanje i pokloni. Bude sve u redu, ispunjava sve želje. A i veštica nije loša? Ne. Pa veštica je loša, ona dobije kaznu, ali ne strašno, pošto je... Navikla ona na kazne, ne brini to ništa. Nekako blago pozorište, pa ne kaznimo je strožije nego blagije. I tako preko brda, preko... Kaže se blaže. Nije bitno da li se kaže blaže ili se ne blaže, ne kaže. Da razgovaram sa... Blagije, razumem, razumem. Ti si razumela. Ako je blagije, onda je strogije. Pa jesno. Eto, to su tekstovi iz predstave, zato smo ih ovako dobro izveli. I kažem, preko brda, preko brega i debelog snega stiže u Puž, je li tako? I na vreme da lepo nasmeje decu i obraduje. A ono što je najposebnije u pozorištu Puž je pravi Deda Mraz. Jel da? Jeste. I njega mogu da očekuju. I deca zato i veruju u Deda Mraz, znaju da on postoji, znaju da dođu u pozorištance Puža. A kada? Kog dana? Koliko sati? Zato je tu ovaj mali mrazići pretvarač, tako da Deda Mraz kod nas ne dolazi 31.
nego dolazi već danas. Da. Od danas. Da. Od danas dolazi na svaku predstavu, mi ga pretvorimo, maloga, onda on podeli pakete, ide, radi za drugu decu, a onda u sledećoj predstavi, prva je dakle u 12, danas u 12, a druga je u 16. U 16, sutra tri predstave i tako do nove godine. Svaki dan. Svakog dana po više predstava. Čak i 31. Da. I dobro, pretvarač uzimate, koristite i onda vratite, ovako, veštice. Da, da, da. Dobro, decu u svakom slučaju očekuje prava jedna čarolija, svakog dana, kad god došli. Ono što je najspecijalnije u ovoj predstavi, to je sam kraj kada se ovaj mali mrazić zaista pretvori u pravog deda mraza. Znači, nema ono, pa ugasi se svetlo, pa se upali on tu, ili nema ono da on dođe, ne, nego se pred decom se pretvori i to je zaista čarolija. Prava magija. I ima još ima, mi još ima magija, sigurno. Na Havaje. I na Havajima isto. Sve se završava na Havajima. Zato ona deca koja tog dana ne dobiju paket. Dobit će ga od mami i tate kod kuće ili u preduzeću, jel tako, dok Deda Mraz stiže sa Havaja. Ne može baš... A je zanima me, jel Deda Mraz na Havajima isto ovako obuče? Da. Da, i nije mu to. Pa šta si ti mislila da... Ovo što gledamo, pa na Havajima isto stiže nova godina. Pa stiže, ali... Pa si kad videla Deda Mraza u kupaći i gaćama. Stiže na Havaje Deda Mraz, to je tačno, ali on stiže tamo na 35, a ne na... Ko ti je smislio to pitanje, ali on u ere? Dobro. Branko, hvala komandosi. Sljedeći put dođite vi sami, Branko neka ide na Havaje po Deda Mraza. A može i obrnuto, da mi odemo na Havaje, nek dođe Branko. Aha, tako birate, dobro. Hvala u svakom slučaju i pozivamo sve mališane i roditelje, naravno, od danas, svaki dan do nove godine u Puš. I nekoliko puta, tako može. Tatatatira. Tatatatira. Hvala još jednom.